Ljudi, evo nas ponovo. Ne znam ja on što kaže, boga mi. Danas smo bez Redžepa, što je on, što se on povrijedio, ne može ni prs da pomeri. Evo ga pored nas. Ćao ljudi, posjećam se. Hvala, na žicu izgleda koja se posekao, ne bi mogao sad stisnu tapku. Ajde ljudi, mi igramo Crash Out i to je. Crash Out. Hajde, mogu prvi ja? Aj ti prvi. Usro se za malo. Pa ti si ustro. Gle, ko nešto radi. Daj, koliko ćemo dobiti? Šta vidim što ću dobiti? Ništa, samo pare. Mislim da sam s tim da ako bi... Ajde, ljudi. Na kraju vidjet ćemo otvarati jednu. Opa. Da samo sprinta napred. Ti sad. Ja dobijem samo, ne znam, trebaš ti dva da se dobiješ. A nije sam htjela! Šest. Redžepe, jel ti... u prošlom videu smo našli nekog, kako se zove, cika. Jel? A on bila najbolji čovjek. Pozdrav za njega i ovom. Pozdrav za cika Don. I svi posjetite njegov kanal i subscribeujte se. Jeste. Birat ću ovog reca, nešto, šta ću? E, ljudi. Jes, klub, ja. 11. Možemo ni 20 dobijemo kamo li... Možemo, a on bi vola to čast posle dobio. Jes. Jes, vrate. Ne, ne, mi htjelo! 4, nube. A ti, Boga, ti šta ću? 3. Ja još gori. Mi ne znamo uvijek da ti igramo. Što ne uzeo smo geometri deš. A, pa budali smo. Vala jes. A ti ješ posebna. O, 20 uspe ljudi. Što to reče? Eh, 21. Loše 21, ja mogu 50 hiljada. Ano, malo sutra. Šta radiš? Ništa. Ne, o! Jes ljub 22, bolje od Enisa, Enko mislim. Tako, se zovem igrice koje ćete te znate. Enisa, zovem igrice. Jesu. Što sam to rekao? Vala, previše što sam igrao igrice i pobedio sam te previše puta. Opa, vidimo i trik ljudi. Da vidjeti jedan trik. Ja nemam pojma kakav trik. Ne, ja glup. 12. 11 minuta, brad. Aj. Sad čakaj. Ajde ljudi. Evo nas sadamo dalje, gdje su... Samo nešto, šta to pišu? Evo je reklama, mrš reklama. Neću. Opa! Opa! Vi kakav je Rija dobar. Jesi mi dobar, jesi mi boban. Šta ima bi? Le vos. A onako blizu da te udari. Ne, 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 nećeš više 30 ljuda. Opa ljudi! To ja igram, igram. Ne, 53. Ne, to je igro, to je igro, ja naravno, opet ja igram. Nije sad Enis igra. Što? Mogu li ja to odigram? Ne možeš. Ovako, dobro, ko ti? Ale ne znam. Jes, glup, 15. A ti? Nas trebamo više od 50. Ne, čuti se. Hajde ti progovari po riječ, ti je. Ja? Aha, ti. Ljudi, zapatim vam na Instagram, odmah! E to možeš da progovariš, bogala. Jesi mi pa, čekaj. Ljudi, neću snimat, ne znam, Oni, možda neće biti više videa sa mnom, ali, čao. Ba.
Možda neće biti više video što on hoće za Luksemburg. On hoće za Luksemburg i ja za Crnu Goru. Neće snimati li 3 dana. Ja, on hoće za Luksemburg i ja za Crnu Goru. Nećemo vela više snimati da si... Za jedan... Aj preko te, aj zovni me samo ti, zovni me ko ti treba pomoć. Amo, ja ću ti igrat, znaš kako, na, preko telefona. Jesam, konj. Če prez dva ljudi, reš. Ajde, stisni to. Ne znam ja to što je. Opet reklama. Prdnevam. Najnerim. Koliko ste popustili? Ola, popola. Otvori to, hajde. To veš. Kvaro sva. Opa! Hajmo već sad jednog, otvorimo ljudi posle. To je kvaro, ne malo. Ajde, otvori oči, te idem sad. Pa, da ješmo basketbalč. Dobar, trebamo da igramo sa Rin, Rin kak izgleda. Opa vi, bolj sam ja u tebe, Jordan. Malo je brži. Jeste, Jordan. A malo je brži on. E, brate, malo je brži. Nego vi ostali. Vidite, malo je brži ili mi se čini? Jeste, brži je. I lopta ide, pa onda auto. Je prekasno. Jordan! E, ja mi je neki Jordan ta. Mi kad pomo sa ovim basketbal više od 10. Zed! Vala ništa. Ode, čao ljude. Aj dođe, Enis, ja lahati. Daj, ovom utko, da te odlomim čas posle. Nemo lahati, nemo, ja igram ovdje, dobio sam... E, ve, dobio sam 100! Nije se. It's a prank. Aj dođi, zad igraš. Da, ja sam, jel? A, ljudi, ako igra 2 put, samo mi napišite vi to. Znam ja. Ja znaću ja to kad mi vi napišete. Ale, stavite like i subscribe. Ne, nemo, to nije. I da pratite ga obavezno u Instagram. I napišite jedan komentar. Da znamo, hoćemo još da igramo. O, o što ovo bi, ja sam ovo nikad brže nisam ovo uradio ovako. Ovo sinko 27. Eve, 30. Tačno 30. Gratis. Bi sad ono što gratis? Nije to što gledaš reklamu. Eve, opet reklamu. Šta mi se reklamom? Vala jes. Ova... Jordan. Ovaj nije brži nego spor. Ano. Malo sutra. Vata... Aj, alahat još jedan. Jesam glup tebe da pustim kak kakci. He, he. A ja bolje, boga mi. Da, boga mi, ja 18.6. Ti se da maš? Aj, hoćeš li što progovorit, reče, da bi više... No. Možeš. Njega misli. Aaaaaa! Dosvatno se. A boli li te? Mm? Boli li te to će se posakati kad je la? Malo. Malo! Dosta! To je malo pošlo. Bebe naše male. Mi se nosimo da su youtuberom po imenu Beba. Ljudi, bili smo na pauzu, sad je. Enis, ajde, Enis, ti igraj. Ajde, Enis, kad pobedi. Samo jedan bud da stiknem, barem do 31. Ako si spor, dođe ptica pa da te ujede. A tebe ujede, ako? O, o, vidi, vidi kako sam ja Jordan. Niš, niko je. I malo tu neće koš, pa... Ljudi, dolazi! On bio tamo nešto radio, pa ne imam pojma. Bili to još ruka? Ha? Bili to još ruka, pa da vidim možeš li da malo da igraš. Malo baram. Ne znam, ne mogu. 3 dana pauzu. Jezi niti 3 dana. Ja ću za Crnu Goru, on će za Luksemburg. Da,
ja sam više glup. E, meca, tenis. Ja ću na Crnu Goru, idem za Luksemburg. Kakav konj. Ja, ti kon, ti pametan koniko. Ne, šta je ovo, ljudi? Ljudi, šta je ovo? Ljudi, šta je ovo? Ljudi, šta je ovo? Oni, stopiraj. Ovaj konj ide una... E, ljudi, ovaj konj... Kve ljudi bio jedan... Ljudi, ovaj konj, ovaj konj ide una, zatim iza njega stolica, on ti pade. A, evo, on, kad je, dok je ode, on će se još razbi 10 puta više. Opa! Zove. Au, meni ispod kamion, ja samo dalje. E, jes. Reši. A šta je to? Nešto to, nešto bagve, ja nemam pojma šta je to. Aj ljudi, pa evo, pola... Aj samo još Dennis, pa završivamo video, otvaramo Česko da smo obećali. Eh. Evo ga Jordan. Vidi kakav slika. Vidi slika kakav bila. Vidi, edi se. It's a blossom, blossom. Yes, ljudi, mi otvaramo pekovi. Aj umri ti, rijade. Ne, aj pojedi me pticu jedno. Žetom da stisnem, žetom da stisnem. Jes ti glup! Ovaj hoće reklamu. Ovako on zabor... E, ljudi, ovako on zaboravio da snima kad smo otvarali čest. Nije, ljudi, nije to bio čest. Evi ga sad pravi čest. Otvaraj ti! 3, 2, 1. Ja imam više nula. Sreće. Ne, ne, ja, ja. Ajde, otvorio. Ljudi, šta je to? Šinezi! Šinezi! Ovo je Šinezi. Šinez? Ja sam plavi, ljudi, rekao. E, ljudi, ajmo samo još ja da ikamo sa ovim Šinezima, da vidim kak je uf na snijegu. Loš, ljudi. Loš, ti si loš. To je to za epizod, ako vam se sviđa, baci like i subscribe. I se vam želim se vidjeti. Svi se A mi se vidjeti, se vidjeti. Pozdrav i Instagram. Čao. Instagram. Redu Kupelović odmah. Redu Kupelović odmah, ajde, pozdrav.